se palačinke. Ispravno, to bi se reklo s objektivne strane. Ti nemaš vjeru u sebe. Bolje ti da radiš mnoge stvari pogrešno, a ti vjeruješ da to to. Bolje će ti biti rezultat. Kad ti vjeruješ i kad ljudi ti ovako servirati sad, infrastrukturu, tehnologiju, mogućnosti, sve stvari njete ili sve pare, sposobe. Sve ti mogu nuditi, ako ti nemaš vjeru u sebe. Ali znaš da uskaču, da samo mamo nije. Ja sam još vjeru, sve to, ali imaš toliko faktora koji te sputavaju, vanjski faktor. Šta je danas? Ona nađe mašinicu pod hitno, inače neće stići. Šta da pronađemo? Mašinicu. Baci to više. Ja da to pronađem. Pa ne znam, da nije bila kod Miće. Mićo, kod koga možda bude mašinicu, treba sad svi? Možda Joe. Mićo? Ništa nisam jela. Kod koga možda bude mašinica, treba sad se šiš? Znači, ovdje ima... A da li nemam vremena da se ošem i da se okupam do 2 sata? Hoćeš ovo? Šta ranije će pismo? Glumac! Ražaku, dođi da mi došlo. Misliš prvo sačekam pismo pa da se onda šišam, a? Devena, gdje si ti, bre? A šta je to? A? Što si mi smoreno ti? Ej, neće mi ti. Ma ne, nego ne mogu, brate, od ranog jutra svi očekuju, nudim neki potrčko, čim otvorim oči. Kako potrčko je ti zvao da sedneš, kako potrčko? Kako potrčko je ti zvao da sedi, rekao? Ne, nisam rekao za tebe, nego inače ovako, kao šta ćeš sad, ja trebam jela, moš samo, ako, moš ti tebi, bre, kurec, bre. Izašli iz budžeta, svi su čuli, ja sam izašli iz budžeta, svako ko je bio sa mnom dobar, svako je jeo, od jutra se ne nikom ponudio nije. Ja sam vanji dao pola. Ja. Nebitno, ja ti kažem. Ja ti kažem, nebitno. Ja sam vanji dao pola, a rekao sam ti za ručak da ćeš s nama biti. Ma nebitno, nego ti kažem. Mislim, ja samo sa vama dobro. Mislim, ja samo sa vama dobro. Nebitno, ja ti kažem za mene. Ja sam ti jučer rekao za ručak. Doručak podelim... Ajde, mi dođu i kao, jel može mi daš, ne znam, da ovo obučem, da ovo obujem, da ovo, da ono. Da vam kurac više svima. Pa ni ne treba daš. Puši cigare, kriju se. Znači, ja sam unela ovdje, delala se Sandra Čapređa unese, zato što ona ne puši, i ja unela i ovo i ono delala ovdje. Kad god sam imala, razumeš, posljednju cigaru sam ispušila sa onom Irmom, da bi ona sinu ispočela što da priča. Ti vidio kad sam se ja kao zakašljala? Nema, Viki! Kad sam gledala, si vidio kad je krenula priča? A ne mogu da se. I onda sam je ovako gledala. Ona kao, šta ti je psihiću? Za ručak sam ti rekao ja jučer, to nema šta. Ne, samo ih posmatram. Nema. Ante, samo zatvori vrata, ljubim te, svi smo prali kosu, žene su sve mokre glave. E, ne, Anđela, što se dešava? Što se dešava? Pa rekao Mića, kad bude našo i dobio mašinu, da će da mi javi danas u toku dana. A te u toku dana, moram pre misliš da se sredim. Evo, ja ne mogu da je dobije nikako dok mi oni ne donesu. Pitala sam njih desetora, on mi je sad tu rekao, bio si tu. Rekao je, znači, čim mi budem dobio, davam ti odmah. Znaš, otkad ja tražim, a 15-20 minuta, on mi je tako rekao, ja mu vjerujem, da će mi je sigurno i to je to što radim.